Srž kulturno-istorijske baštine grada Šida predstavljena je u dokumentarnom filmu koji su snimili učenici gimnazije Sava Šumanović u Šidu uz podršku svojih profesora. Filmski zapis ovakvog tipa o maloj Sremskoj varošici još nije urađen, zato je ovaj projekat bio pravi izazov za ceo tim, kaže đakon Lazar Pavić, koji je pokrenuo ideju snimanja dokumentarca. Na teritoriji naše opštine mislim da jeste prvi dokumentarni film ovoga tipa i baš zato nas je to i dalje poguralo da mi nastavimo sa radom. Kad smo već započeli taj rad, tražili smo neke informacije, gledali smo da li na internetu postoji nešto slično i vidjeli smo da ne postoji, onda smo odlučili da mi ipak istrajemo u tome da završimo projekat do kraja. Smatram da je ovako nešto inovativno što se tiče samoga školstva i smatram da školstvo i treba da ide u tom smjeru koristeći neke savremene tekovine u svom sistemu obrazovanja. U 30 minuta filma predstavljen je hram prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja, galerija Sava Šumanović, muzej naivne umetnosti Ilijanum, gradina na Bosutu i tvrđava u Moroviću. Tokom rada na ovom projektu učenici su mnogo toga novog otkrili i naučili. Dobila sam tu veliku odgovornost. Persida Šumanovića i sam Sava je nešto što je nešto prepoznatljivo za naš grad. Novo što sam i čula i naučila je najviše oko hrama prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja. Kada sam čitala taj deo, imala svoju naraciju, bilo mi neverovatno oko svega toga što sam u stvari saznala o samom hramu, o istoriji samog hrama, o tome kako je izgrađen i sve to. Imala sam neko iskustvo, ali ovo je bilo nešto posebno. Zaista mi je bilo zanimljivo i vidjeti i naučiti nešto novo. I bilo je lepo druženje, radili smo sve u uslovima u kojima smo mogli zbog pandemije. Tako da bio je jedan vrlo zanimljiv projekat. Realizaciju je podržalo arhijerejsko namjesništvo Šidsko, a dokumentarac je predstavljen na YouTube kanalu Gimnazije u Šidu. Zadovoljni ostvarenim rezultatom, članovi ovog tima već traže ideju za naredni projekat.